ali ću samo da izgovorim jednu jedinu stvar koju sam već objavila na svom Instagramu, a to je da su navodi netočni i da ja nisam bila niti uhapšena, niti privedena, niti lišena slobode. A kaži mi, ne znam da li ti uopšte znaš, ali šta može onda da bude pretpostavka, jer sto otprilike pojavila informacija, prvo je bila nađena sa 70.000 evra, pa sa 40.000 evra, pa da si prekršila boravak u Šengenu i poslednja informacija, finansiranje terorizma. Otkud sve to? Pa to su pouzdani izvori, ja ne znam. A čekaj, je li bilo bar tog informativnog nekog razgovora, privođenja, zadržavanja? Ne, ja sam već navela da nisam bila niti privedena, niti uhapšena. Što se tiče raznoraznih neprijatnosti na aerodromima i generalno na graničnim prelazima, to nije ništa ni čudno ni novo, pogotovo ne za nekog ko putuje, ko na nedeljnom nivou promeni 3-4 države. Tako da navodi su potpuno netačni. Što se tiče novca, ja vidim da se ozbiljna polemika vodi već godinu dana koliko ja to novca zarađujem, dakle meni novac, koliko imam novca, koliko nosim novca, mislim da je to pre svega neukusno jer ja nikom ne zagledam u džep. Pa mislim da se nijednog momenta nije postavio pitanje odakle tebi novac, jer dovoljno je da uđemo na Instagram i znamo da radiš 5-7 dana nedeljno i nije poenta odakle, a to se sigurno interesuje. Koliko ona to zarađuje? Pa koliko je zarađuje? Mislim, generalno se ljude sve interesuju pare. Kako se ja to ne interesujem ni za koliko zarađuje? Ima ljudi koji mnogo više zarađuju od mene. E, ajde onda samo, pošto vidim da neću pričati na ovu konkretnu temu koja je, da kažemo, goruća, koja je dešavanje, znači da li je konkretno samo bilo kakvog privođenja ili zadržavanja ili bilo kakvog kontakta sa policijom? Neću da se ponavljam, već sam sve objasnila šta i kako i postoji moja izjava na mom Instagramu jer ja više ne verujem nikome osim svom Instagramu, samo ono što ja napišem na svom profilu, lično, samo se to računa. A za ljude koji te možda ne prate, nemaju Instagram, tamo stoji da imala si neprijatnost koja može da zadesi svako ko više putuje. Jel vidiš kako sam uradio domaći zadatak? I to sve u cilju, zato što dok se spremio za emisiju, video sam i nešto na internetu što mi se nije svidio, a to je da ako, na primjer, ti se ne sviđa pitanje, što znaš da napustiš emisiju, tako da sam uradio domaći zadatak da ne kažeš dečko domaći nije urađen odaja. Ne, ono mi je prijatno u tom društvu i tvoju emisiju neće napustiti. E, hvala. E, onda idem s ovim skandaloznim pitanjima, obećali si. Dobro, vidi, ono što sam ti rekla, kod mene je sve transparentno. Ono što sam ti rekla pre emisije, to je da ti možeš da pitaš bilo šta, ali ćeš dobiti odgovor u skladu sa tim. Dobro, može. I bitno je da nema zle namere i da mi samo pričamo. Čekulamo uz... I radiš svoj posao i ja radim svoj posao i to je to, okej? Ajde. Pre ovog samo bih da završim ovu priču vezanu za bilo koju vrstu skandala, a čini mi se da od samog početka karijere pa malo pa se dešavale, da li su neke spekulacije u pitanju, da li su nagađanja, ali sam početak karijere koji je krenuo u takmičenju za Zvezde i Granda, uvek su bile priče neke koje su te pratile. Pa da, tako je. Posebno poslednji godinu dana ja mislim da nema priče koja me nije zaobišla i mislim da nijedna osoba nije toliko nekih skandaloznih i senzacionalnih priča nije pretrpela više od mene u samo godinu dana. Tako da dobro se ja borim sa time. Dobro, nisam poludela.